Ay, diye vuracağız onu. Emre'de. Nico, можешь помочь, Nico? Nemam oružje. Pipo, u kurcu. Ne ulazi, ja ću Pipo utizama, ja ubi ili ovaj sam. E sad ste prepušteni sami sebi. Ostavite mene na miru. Niko nije prošlo. A što raketa nije prošla kroz prozor sve mi? Nisam. Ozbiljno. Ne znam, ali Nica nešto ide. Ali Nica tu? Nica je rihnula.